friendly ghost, friendliest ghost you know. The grown-ups might look at him with fright, the children all love him so. He always says Kasper, hello, приятельский дух. He's really glad to meet you, wherever he may go. He's kind to every living creature. Grown-ups don't understand why children love him the most. But kids all know that he loves them so. Kasper the friendly ghost. Вредан поверення, отан волі да помаже дружелюбів. Дружелюбів, а то яка створена за мене. Єн, два, три, чотири, єн, два, три, чотири, єн, два, три, чотири, єн, два, три, чотири. Здраво, мамці! Два, три, чотири, єн. Два, три, чотири, єн, два, три, чотири, єн, два, три... Іди кучі, Білі! Нечу! Не хочу да будем ізвіджач! Але ти си суше мали з ізвіджачам, Білі! Сад буни добар дечак і трчи кучі! Нечу да трчим кучі! Хочу да се іграм ізвіджача! Йо, ако наджем ізвіджаче, сигурен сам да ће ме пријательски дочекати. Jao, Bogu! I duhovi su ga zgrabili i odneli u ukletu kuću. I nikada ga više niko nije video. Naravno, svi znamo da duhovi ne postoje, zar ne? Gospodine vođo izviđača, mogu li ja da budem izviđač? Gle, a ko bi to... Jesi li ti to mene pozdravio? Da, ja sam Billy. A kako se ti zoveš? Kasper. Ja se igram izviđača. Hoćeš i ti? A? Baš bih voleo. Hajde da tražimo tragove. Da tražimo tragove. Važi, ja idem u šumu, a ti me traži. Ej, Kaspere! Kako misliš da nađem tvoj trag kad ti ne ostavljaš tragove? Pokušaj sada da me nađeš. Kasper je prepreden. Našao sam te, našao sam te, našao sam te, na... Svakakve opasnosti doživljavamo. Da, izviđač mora da bude hrabar.
još da se igramo? Znaš li ti da naložiš vatru, a? Nego, priručnik za izviđače kaže da treba samo da trljaš dva štapa. Divno! Ja ću da donesem mnogo drva za potpalu. U pomoć! Izviđač mora da bude hrabar. Beži, Billy! Beži! Napred, momci! Izviđači pritiču u pomoć! Spasi me! Spasi me! U pomoć! Pomozi mi, Kaspere! To bili! U pomoć! U pomoć! Stižem, Billy! Nemoj da diraš Billy-a! On je moj drug! Doesn't shriek or shout. We're glad to have him in our troop, 'cause he's a first class scout. Bešale! Kasper je najbolji izviđač sada! Duh koji voli životinje. Mazgo tvrdoglava! Ne šibajte više to jadno magare! Bez brige, kurežni! Ja ću ti naći lakši posao. Izvolite, narode! Dođite da se slikate! Samo 10 centi! Ja želim da se slikam, gospodine! Dobro, sinko, kako želiš? Iz profila, spreda ili punu figuru? Ja hoću da se slikam sa ponijem. Sa ponijem? Kurežni, evo prilike da nađeš posao. Dobro, sinko, evo tvog ponija. Bolje mi naš, sinko, i nemoj se ublačiš blica. Ma čekaj se, glupo magare! Stanite, gospodine! Kurežni, nadam se da ovaj posao ništa neće pokvariti. Dame i gospodo, najneobičnija tačka koju ste ikada videli. Kasper i Kurežni. Thank you.
napolje i ne vraćaj se! Ne kloni duhom, naći ćemo ti drugi posao. Armija traži mazge, nije potrebno nikakvo iskustvo. Bogo moj, kuraž, nije to ti prilike. Sledeći! Žali, Mališa, suviše si mlad za rekrutaciju. Nasvedri se, kuražni. Nećemo se predati. Stani! Opasnost. Vojni manevri. Opasnost, minsko polje. Jao, nastradaće! Poljska bolnica. Dobrodošli u selo druželjubivih Indijanaca. Bogo, druželjubivi Indijanci. Ja ide u lov, mama. Da ulovi zeca, mama. Malo pero, čuvaj se sokola, da ne ulovi on tebe. O, hvala ti. Pa samo sam bio druželjubiv. Zdravo. Zdravo. Ja malo pero, hrabri ratnik. Sad sam na smrt preplašio ljutog planinskog lava. Ja sam Kasper. Kaspere, ti si mnogo bledolik.
Nikad nisam tako mislio o sebi. Malo pero, mogu li da se igram s tobom? Možeš, Kaspere. Pođi u lov sa malim perom. U lov? Valjda ne misliš da ubijaš male životinje. Psst, ne pravi buku. Vidi, Kaspere, prerisko kuče. Au, ja promašio. E, ja sad neće promaši. Ja opet promašio. Vidi, Kaspere, lane. Kažeš da se igramo nečeg drugog, malo pero. Ja se ne predajem. Ima još jedna strela. Malo pero. Malo pero. Malo pero. Malo pero! Mama! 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 Moje dete! Moje dete! Mama! Ma! Soko uzao mog brata! Mama! Kaspere, mi ćemo te od sada zvati Mali Beli Oblak. Hauk! Hauk! Duhovi u sedlu. Rekao bih da je ovo prijateljski gradić. Svima. Ja sam Kasper. Ja, duh! Ja, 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 ja! Ni kauboji neće da se druže sa mnom. Jupi! Jahu! So! Zdravo! Zdravo! Ja sam Billy Kid! A ja sam Kasper. Ej, hoćeš da si igraš kauboja sa mnom? Još pitaš. Džiha! Stoj! Ostani tu, Kaspere! I gledaj kako ja lasom hvatam goveče. Uhvatio sam ga, Kaspere! Jupi!
Juhu! Спасавай се, Каспере! Jo, Billy, mnogo je opasno igrati se kauboja. Za Billy Kida? Ma, kakvi. Kaspere, sada ću da jašem dinamita. Čekaj, Billy, bolje prvo pusti mene. Jaši, Kaspere! Traži se živ ili mrtav pustinja den. Kaspere! Hajde sad da se igramo razbojnika. Ti budi pustinja Den, a ja ću pokušati da te zarobim. Dobro, sad čekaj da malo umaknem. Gia! Oh, to je pustinja Den! Ruka uvis, pustinja Dene! Ma ti, mali! A gde je Billy? Vrati mi plen, bitango mala! Oh, to su Billy i pustinja Den! Vrati taj plen! Zatvor. Jupi! Jupi! Hurra! Bravo, Kaspere! Hurra za Kaspera! Naš nov šerif Kaspere! Hurra! I Kaspere, opasan si ti! Strah sa bikovima. Dobrodošli u Meksiko, prijateljsku susjedsku zemlju. Prijateljski sused. Jupi! Zdravo, prijatelju. Pa dobro, sigurno ne zna jezik. Logor za obuku bikova. Mali moj Pančo,
Kada ovi roščići izrastu veliki kao tatini, onda ćeš postati veliki hrabar bik kao tvoj otac. Zdravo, Pančo. Ja sam Kasper. Dobar dan, senjor Kasper. Naučit ću te da budeš hrabar bik kao tvoj tata. O, gracija, senjor Kasper. Prvo što treba da naučiš je da držiš pognutu glavu kad jurišeš na crveni plašt. Pančo, moraš da gledaš u crveni plašt kad napadaš. Eksploziv. Sad lako. Danas borba sa bikovima. Pančo, tvoj tata je u nevolji. Mali moj Pančo, učinio si svog oca silno ponosnim. Duh kod starog mlina. Opera. Veče duhova amatera. Naš sljedeći takmičar je duh Kasper, koji će otpevati zlokobni refren. Ja sam Kasper, druželjubivi duh, ne mogu da budem zao i opa. Ja samo pevam. I ne vraćaj se!
Ne želim da plašim ljude. Ja hoću da stičem prijatelje. Bamzi, gle ko bi da nam pomogne. Kratko repi. Gubi se, kratko repi. E, jeste smešan. Nema rep. Nema rep. Bravo, Dabrovi. Mogu li da vam pomognem da... Zdravo, mališa. Ja sam Kasper. A što tebe muči? Neću da im pomognem da izgrade branu. Zato što imam mnogo kratak rep. Možda je tvoj rep kratak, ali sigurno može da prenese ovo deblo. Stvarno misliš? Pa sigurno. Bogo! Stvarno mogu da ga ponesem. Korepi, brana popušta. Ne, pokušaj da zapušiš blatu. Dobro, Kaspere. Zapušio si branu. Hajde sada da je ojačamo deblimo. Ha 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 ha!
Duh u kavezu. Srećne životinje. Voleo bih da se družim s njima. Uzbuna, hitno prepadanje. Ja ne želim da plašim ljude. Idem da vidim da li mogu da nađem prijatelja. Zoološki vrt. Ja sam Kasper. Hoćeš li? Zdravo. Ja sam... Spava, možda je bolje da se igramo napolju. Ajde, Alfrede, idemo na igralište. Alfrede! Polako. Ajde, Alfrede, ovaj uživanci je.
Beba, Alfred i Kasper. Kasper postaje klovn. Hajde, momče, sad ti! Ne plašiš loše, ni malo loše. Hajde sad ti. Divno, božanstveno. Kaspere, sada si ti na redu. Ko ti se nađe u nevolji, pravi je prijatelj. Kaspere! Tiše. Razmišljam kako bi bilo lepo da imam prijatelje. Prave prijatelje. Prijatelje? On hoće prijatelja. Meni ovde nije mesto. Ja ne želim da plašim ljude. Šta bih dao da imam prijatelje? Dobar dan, gospodine Sovo. Dobar dan, gospođo i gospodine Zeko. Ovo meče me se ne plaši. Postaćemo prijatelji. Zdravo, ja se zovem Kasper. A ti si... Meda. Evo, Medo, hvataj. Au, Medo, baš si vešt. Znaš šta? Naučit ću te da budeš veliki žongler. Ne mari, Medo. Moraš još da vežbaš. Meda je majstor pravi, vešto žonglira na glavi. Vešto svoj bicikl vozi, balansira na jednoj nozi. Može da žonglira na svom nosu,
a vešto koristi šapicu bosu. Meda je majstor pravi, vešto žonglira na glavi. Kakav ulov za moj cirkus! Baš nam je lepo, zar ne, Medo? Medo? Medo! Juhu, Medo! Medo, gde si? Medo! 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 Večeras cirkus, glavna atrakcija Meda žongler. Stavljam vam zvezdu cirkusa, čudesno, neverovatno, meče koje žonglira. Prijatelja, ti veliki majmune. Dame i gospodo, predstavljam vam najsenzacionalniju tačku na svetu. Medu na žici i Kaspera prijateljskog duha. Kasper, duh iz lampe. Klub prijateljstva? Dobrodošao, stranče. Jao, možda će hteti da se druže sa mnom. I da zaključim, prijatelji. Uvek imajte na umu naš moto. Ko ti se nađe u nevolji, pravi je prijatelj. Mogu li da postanem član vašeg kluba prijateljstva? Duh! A mislio sam da će hteti da se druže sa mnom. Aladin je ušao u pećinu punu zlata, dijamanata i rubina. I onda je na pijedestalu video čarobnu lampu. Uzeo je lampu i protrljao je. Iz lampe je izašao duh i rekao: poželi nešto, gospodaru. Tvoja želja je moja zapovest. O, kako bih voleo da imam čarobnu lampu. Pitam se, da li... A? Ja sam Kasper, duh iz lampe. Bogo, imam duha! Šta je tvoja želja, gospodaru? Moja želja? Želim jedan veliki, veliki kornet sladoleda. Pa, tvoja želja je za mene zapovest.
Kaspere? Želim leteći čilim. A? Tvoja želja je za mene zapovest. Leteći čilim, gospodaru. Što je ovo lepo? Kaspere, duše iz lampe, sada želim... Kaspere, gde si? Vrati se! Duše iz lampe, gde si? Šta je tvoja želja, gospodaru? Hoću bicikl, električni voz, bejsbol loptu, fudbalsku loptu, štab za pecanje, trotinet i aviončić. Odmah, gospodaru. Klinac ima čarobnu lampu. Lampa je sad moja. Stani, lopove! To je moja lampa! Stani! Bicikl, električni voz, bejsbol lopta, fudbal, bogo. Stani! Biću bogat, biću bogat! Vrati mi moju lampu, lopove! Briši, mali! Pomozi mi, Kaspere! U pomoć! U pomoć! To je moj gospodar, ovaj prijatelj. U pomoć! Duh iz lampe! Šta je tvoja želja, gospodaru? Želim najveću hrpu novca na svetu. Tvoja želja je moja zapovest. Pođi sa mnom. Ovuda, gospodaru. Ljudi! Uhvatili smo provalnika! Laku noć, gospodaru. Kaspere, zar ti ne spavaš u lampi? Da. Laku noć, Kaspere iz lampe. Laku noć, gospodaru. Kasper, odbačeni duh. Vrhovni sud strave zaseda. Kasperu se sudi sada, jer zakone duhova krši od vajkada. Neće ljude da plaši i prepada, želi samo prijatelje da stvara. Želim da imam prijatelje, istina je, jer plašiti lepo nije. Gospodo, evo šta on kaže. Jasno i glasno, Kasper nije jedan od nas, kazna mu zato sledi od vas. Čuli ste dokaze. Stoga donesite presudu, jel kriv ili nije. Kasper je kriv, dileme nema, za prijateljstvo prvog stepena. Ti si na sramotu duhovima, osuđujem te na život sa ljudima. I ne vraćaj se, druže ljubivi duše. Idem ja da uživam u životu i stičem prijatelje. Stanite, momci! Ne smete nikoga da plašite!
zdravo. Zar me se ne plašiš? Jao, tako si sladak i druželjubiv. Nazvaću te drugar. Sačekaj me ovde. Idem da ti donesem mleko. Mogu li da dobijem malo mleka, gospođo kravo? Hteo sam da pomuzem još mleka, ali krava je pobegla. Dođi, drugar. Vreme je za spavanje. Laku noć. Lepo spavaj. A, hoćeš da spavam pored tebe? Drugar, imaš buve. Drugar, tebi je potrebno jedno dobro kupanje. Vidi šta si uradio. Okupat ću te, hteo ti to ili ne. Sapun. Dođi da te okupam, drugar. Šinter. Besan pas! Besan pas! Most, but kids all know that he loves them so.